Poštovani građani opštine Smederevska Palanka, ovo je vreme da se zahvalimo voljenima, prijateljima i kolegama. Okupljeni smo oko stare tradicije, tradicije u kojoj Badnje veče provodimo zajedno, okruženi svojim porodicama. Međutim, neće svi provesti Badnje veče u svojim domovima. Mnogi će provesti na radnim zadacima, u bolnici, u policiji, u vatrogasnoj službi, u preduzeću za puteve, brinući se za bezbednost i neometano funkcionisanje grada. Moji saradnici i ja potrudit ćemo se da uz vašu pomoć rad lokalne samouprave bude funkcionalan i dinamičan, čime bismo obezbedili bolje uslove za život u našoj opštini. Poštovani građani, želim da u ovaj najradosniji praznik proslavite u dobrom zdravlju, toleranciji i miru. Neka vam praznik Hristovog rođenja donese radost u krugu porodice i prijatelja i da na ovaj dan svi poželimo više međusobnog poštovanja i razumevanja. Mir Boži, Hristos se rodi.